Ljubitelji cheesecake-a, ovo je recept za vas. Danas pravimo proteinski cheesecake u čaši koji je spreman za svega 15 minuta. Ja obožavam ove dezerte u čaši jer onda imam tačno određenu dozu koju ću pojesti kada želim da se zasladim. Kad je torta u pitanju, tu mi je mnogo teže da se zaustavim pa pojedem jedno parče ili čak dva, pa onda moram onako da poravnam još malo i ode pola torte. Ja sam vam inače jedna od onih ljudi koji popiju čašu vode i ugoje se 2 kile, nažalost nisam nasledila tatin brz metabolizam, ali ipak sam našla način da jedem slatkiše bez griže savesti i straha od gojanja, tako da svoje otkrića delim i sa vama. Način pripreme je veoma jednostavan, prvo ćemo umutiti u šlag jednu slatku pavlaku, a zatim dodajemo jednu čašu ela sira. Možete naravno koristiti mascarpone sir koji se koristi u originalnom receptu za cheesecake, ali ela je prihvatljiva zamena, a i daleko je jeftinija. Ja sam ovdje dodala i 50 g whey proteina, od koga će ovaj fil postati sladak, ali ovaj korak slobodno možete preskočiti. Umjesto proteina možete dodati 50 g šećera u prahu ili neki nekalorijski zaslađivač ukoliko i vi mučite muku s kalorijama. Sve ove sastojke ćemo dobro izmešati da dobijemo kompaktnu smesu. Koristite neku veću činiju da se ne biste patili kao ja sa mešanjem. Sad ćemo pripremiti bazu od keksa i orašastih plodova. Pošto plazme nema, ja sam koristila neki random mleveni keks i u to sam dodala mlevene bademe. Umjesto badema možete koristiti orahe, lešnike ili šta god želite od orašastih plodova. U ovu mešavinu dodajem i 50 ml mleka i to će biti prvi sloj našeg cheesecake-a. Svi sastojci su spremni, samo je preostalo da rasporedimo sve sastojke u čašama. Tačne mere sastojaka ću vam kao i uvek navesti u opisu videa, a od ove količine se dobije 6 čaša. Kao prvi sloj, u svaku čašu stavljamo mešavinu keksa i orašastih plodova. Posle prvog sloja ide red fila, zatim voće i fil za kraj. Sve je kao što vidite vrlo jednostavno, jedino treba imati malo strpljenja da pre konzumiranja ostavimo dezert u frižideru na makar pola sata. To je verovatno najteži deo. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Kao što rekoh, posle keks sloja u svaku čašu dodajem fil. Ovaj deo je malo pipav i verovatno bi bilo lakše sve rasporediti u nekim ravnim čašama, ali dobro, nema veze. Posle fila dodajemo crveno voće. Ja sam koristila mešavinu malina, kupina i višanja. Vi naravno možete koristiti bobičasto voće koje najviše volite. Preko voća sam dodala ostatak fila i za kraj dekorisala se još malo mlevenog keksa. I to bi bilo sve. Obavezno probajte ovaj prejednostavan, a preukusan recept i javite mi vaše utiske. Također, ako biste voljeli da snimim još videa u kojima spremam neke zdravije verzije kolača ili obroka za svaki dan, pišite mi u komentarima. Svako dobro i vidimo se uskoro. Bye!